Dobar dan, moje ime je Svetlana Brkić i ja sam arhitekta iz arhitektonskog projektnog biroa SB Project. Danas je opet sa nama Jelena Joksimović ispred startupa Uradi, zaradi i otkriće nam nešto što sam sigurna da nismo znali. Jelena? Ono što ti Svetlana nisi znala jeste da se crvena krpa koristi za kupatilo. Hvala. Plavom krpom brišeš prozore, zelena je za kuhinjske površine, a žuta jeste za sve ostale površine kao što su televizor, prašina na policama i tako dalje. Ok, sad se radujem da mi pokažeš kako se one zapravo koriste. Hvala i vidimo se u narednom videu.